Slobo, stao si na ludi kamen, konačno. Konačno, da ne moram da vam nadgovaram na ono pitanje kad će. I reci mi, kakav je osjećaj, da li je drugačiji nego kad si bio solo? Poludeo sam od ludog kamena, to je to. Da li, ali imam drugačije pitanje, da li je drugačiji nego kad je bilo prije? Ne bih upoređivao. Nema, ja stvarno drugačije, da si zreliji sada, možda čvrljina, tako stvarno. Kao osoba sam zreliji, normalno, na svim poljima, i izgrađeni, i stariji, tako da... No, mi smo sumnjali u vas dvoje da ćete opstati, ne znam zašto. Delovalo je kao fake neka veza, nekima, ali ti si sada evo ovim pečatom razuverio sve četvrte. Nisam se nikad nije obazirao na te neki komentari, jednostavno mi smo bili u vezi zbog nas dvoje, zbog drugih ljudi, bilo nam je lepo i dalje nam je lepo i jako više. Zaglaci ste rekli da je trudna, da li to ne? Ne znam, jedino ako nije neki ginekolog možda to rekao, ali kako se zove, jer ja to još uvijek ne. Tako da, stvarno, pa smo čuli, ali ne. Ovo je sad onako pečat truna vaše ljubavi, koliko je sad ovo pomenulo vaše? Pa jeste normalno da jeste, sad je to dobilo neku svoju trunu, svoju ozbiljnost, tako da ono ne želim zbog toga i mislim i vreme je zbog toga. Kako je izgledao? To je odnosno njegov vezan, da li si bio svišan kako si već kolo? Samo što je najbolje pitanje. Slobo, zašto si krio venčanje? Po jednostavno, htio sam da to ostane onako, za mene i meni dragi ljudi, da to bude u nekoj mirnoj atmosferi, daleko od očiju javnosti, daleko od svega. Nisam pogledao, pobegao, mnogo je ljudi to saznao, ne znam kako stvarno, jer mene nikom ne sazna. Moji najbliži ljudi nisu znali do dva dana po venčanju. Tako da, ali dobro, to potom sve je bilo stvarno savršeno. Manastir taj gdje smo bili sam po sebi ima veliku duhovnu vrednost. Predivna atmosfera tamo, predivan je predeo, znači sve je bilo samo. Ako će biti neke veće proslave za srpsku predstavnicu ovdje? O Bože zdravlja, bit će. Kad dođe građansko, ne znam. A meni ovo crkveno mi je onako, jedino što me zanima. Kako je izgledalo to jutro kad si ustao? Je li imaš tu tremu, euforiju, jesi imao? Pa bilo je pozitivne neke treme, euforije, normalno, ali nisam sad nešto kaži bio uplašen. Spreman. Klub je večeras prepun i da li ima neke veze sa venčanjem ili ne? Stvarno ne znam, znam da ovo ovdje ima veze sa venčanjem, baš ovoliko, ali ono je normalno. Da li si pozvao svatove večeras ovdje? Nisam, jedino ako niste vi, samo dožnjine strane pozvam. Ali mi smo navikli ovdje da bude ovako stvarno. Hvala Bogu da smo još jednom omanuli, ljudi vole to što radimo i mi se lepo volimo sa njima. Lepo ime da se vraćaju na naše nastupe, tako da vidiš šta je. Da li sad konačno, posle ovog pečata, možeš 100.000% da se posvetiš sad i novom albumu, novim pesmama u budućnosti? Pa ja sam i dosta bio posvećen svemu tome, nekako nadležen sam vremena i za jedno i za drugo, ali da, jeste, sad je vreme za nove pesme, za nove projekte, nove stvari, tako da uskoro očekujem svašta novo. Jelena, u spotu? A, to je teško. Da li imaš ovdje podršku u slučaju Music Game? Da li dati savjeta nešto? Da, veliku podršku, stvarno. Bo uvijek me savjetuje... Živjeli kao. Uvijek me savjetuje što se tiče stanja garderobe. I malo, ja sam onako malo živac, pa nekad planem ona me da mi smiju. Slobo, evo danas se u medijima... Sad mi je rekla, nemoj da nervoziraš, budi dobar, slobi. Slobo, danas se u medijima pojavila vest da je Jelena bila jedna od tvojih fanova i da je vodila neke tvoje fan stranice, je li to istina? Naravno da nije istina i to je, ne znam ko je to izbacio, tačno prvi mislim da je baš Kudir. Oni su tu malo nekako stali da stave, ne znam, malo neku onako priču da skrenu neki pogrešan smjer, pogrešan tok, ali to je takva budalaština. Jelena ne zna sama da napravi Gmail, da napravi Instagram, ponovno ja sam joj pravi ovaj što ima. Niti je to zanima, niti je tada živjela ovdje, niti je pratila sve to. Mislim, ono, te kada je došlo ovdje, pratila je, ali koliko to, pa to je stvarno budalaština. Gdje ću da vrede mjesec? Neka egzotična destinacija da pokažete svoje telo, ti treniraš Jelena... Pa vidjet ćemo. Kad se ukaže prilika za to, otići sigurno negdje, bili smo, mi stalno negdje idemo, tako da idemo gdje na srce zove, negdje je lepo vreme. A da li jednu tatiraju ti komentari, da li pozitivno ili negativno, koju čorku za negdje, je tela, ne tela i ona je tela?
navikla ona na to, mislim normalno da te uznemiri nešto kad neko lupeta o tebi i laže i izmišlja, ovaj, zato što došli smo do nekog stadijuma kad svaki fan može da napiše ovaj, vest o nekome i da, da nekome nešto kaže i da to postane vest. Tako da to su sve točne budalaštine, ne treba da nas tangira. Mislim, ja opet razumijem i vaš posao i posao svakog, ali to malo odlazi u neku dubiozu i sam vjerujem da ne treba se tangirati. Zbog toga ne treba podavati prevelik značaj. Kad ti znaš da nešto nije istina, možda ti što je. Dobro, tvoja mama je taj dan istakla da je nekada to bio stvarno najsrećniji dan za nju. Kako je ona, to jutro kad je ustala, eto, jel te nazvala, šta ti je rekla? Ona je bila s nama dva, tri dana već, već ovaj, pre toga, tako da nekako svi smo bili kompletno onako zajedno spremni za, za to i ovaj, samo smo se u to našli i onako lepo sredili, skockali i krenuli. A okričio si taj dan i koliko ti tata nedostaje, nisi izostavio to? Pa normalno jeste, tek u takvim nekim situacijama ovaj, nedostaje svakog dana, ali kada su tako neki posebni momenti, onda tek ovaj, vidiš koliko u stvari nedostaje mnogo. I ovaj, normalno svi smo ga se setili tog dana i, ovaj, i nazdravili smo za njega i on je tu sa nama svakako, samo što je tu fizički. A možda vidimo borbu? Ja nosiš? Naravno. I koju pesmu si prvo... Skidam samo kad treniram da ne oštite. Koju pesmu si prvo odpela od toga dana? Pa nesim se. Je bila neka značajna? Pa ne, kada sam nastupao, pa ako neko, ako neko piti, s njom sam krenuo, kao i uvek standardno nastupao. Ali ima neka pesma koju ti Jelena stalno traži da kupiš. Da kupiš. Ogle sila na, da mi srce smiriš. Neki novi duet da planiraš? Neki da promeniš malo žanr? Da, mislim, ti si već onako i negde ustako malo. Izašao si sa žanra, ali da li planiraš nešto novo? Totalno? Ne znam, iskreno, ovaj, ako se baš nađe neka pesma za duet, nisam nešto da planiram sa duetom nekim. Ako nešto iskoči što da ne, otvorio sam za saradnju, ali ovaj, mislim da i solo pesme dobro prolaze, tako da, ovaj, kažem ti, dok se ne pojavi neka super pesma, nema razloga za onaj duet da bude ono po svaku cenu. Ovih dana se spekulisalo i ko ti je sve čestitao, je li stigla ta neka iznenađujuća čestitka? Ne znam ko da će. Onako biti uvijek. Ne, sve su očekivane i od dragih ljudi i ovaj, svi su se obradovali, svi meni dragi ljudi su se obradovali. Hvala. Hvala.